Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo ponovo pričati o jednom novijem slučaju, slučaju koji se desio decembra i toliko je strašno što se dešavalo u posljednje vreme, ne znam da li inače neko nisu toliko viralni slučajevi, ali čini mi se da je u posljednjih par meseci, kraj 2022. početak 2023. bilo puno užasnih, gnusnih, hladnokrvnih ubistava i toliko sam u posljednje vreme obrađivao slučajeva koji su još uvek u toku i koji su desili toliko skoro i ne znam još uvek šta se tačno desilo, da je to prosto uznemiravajuće. Nadam se da će i ovaj kao i svi ostali koji sam snimala, koji su se desili u skorije vrijeme, rešiti što pre moguće i da ćemo dobiti sve odgovore što brže. Danas ćemo pričati o ubistvu Natalie McNeil. Natalie je bila jedna predivna devojka koja je stvarno, mislim, ljudi iz njene okoline, njena porodica, prijatelji, poznanici, niko nije imao da kaže ništa negativno o ovoj devojci i toliko je strašno to što se desilo, prvo što je brutalno ubijena, drugo što je u trenutku svoje smrti bila trudna i užasno je ono što se desilo i osoba koja je odgovorna za ovo ubistva bit će optužena za dva ubistva, za Natalie i za njenog sina koga je njena porodica nazvala Dean, tako da ga oslovljavamo kao Dean. Natalie je imala 32 godine. Bila je u srećnoj vezi sa svojim dečkom Stevenom koji je imao 33 godine i njih dvoje zajedno bili su od avgusta prošle godine i ona je iznenadno zatrudnela, nije bilo planirano, ali jedan i drugi su bili jako srećni, bili su u trenucima života kada su bili spremni da osnuju svoju porodicu. Natalie je bila presrećna i napravili su jedno veliko okupljanje cele njene porodice kada su ih obavestili da je Natalie trudna i svi su bili toliko presrećni. Natalie je, pored toga što je radila, dosta vremena provodila sa svojom porodicom. Ona je sada već bila u svojim 30. godinama, nije živjela sa svojim roditeljima, ali svaki slobodan trenutak koristila bi kako bi provela sa svojom porodicom. Imala je tri starija brata koji su bili izuzetno zaštitnički nastrojeni prema svojoj mlađoj sestri i ona je nekako bila ćerka mezimica u porodici. Njeni roditelji su jako voljeli da gledaju sport, utakmice i to bi bilo uglavnom njihovo kao vreme koje su provodili zajedno kao porodice, sada više da gledaju različite utakmice, da li gledali to na TV-u ili išli zapravo na utakmice i to je bio neki način njihov kao family bonding time. Steven je bio YouTuber i nije imao nešto ogroman kanal, imao je oko 35.000 subscribera, što je pogotovo za američko tržište jako, ne jako mali, ali kao mikro youtuber. Snimao je dosta, ne bih rekao čudan kontent, ali ne kontent koji bi mogao da privuče ogroman broj ljudi. Ono što on radio jeste da bi pravio kao review vide nekih igračaka, to jest ne bukvalno igračaka, ali kao figura koje su napravljene po različitim nekim filmovima, video igricama, knjigama i to je ono što je on radio na svom kanalu. Nekad bi snimao i live-ove kako igra igrice, iako to nije radio previše često. Nije izbacivao vide svakoga dana, to mu je bio više kao hobi. Po tome kakva je njihova veza bila, niko nije imao da kaže ništa loše, niti za Stevena, niti za Natalie, super su se slagali. Steven je bio sam, izgubio je roditelje 2014. godine, tako da je već godinama bio sam, imao je psa koga je jako voleo i koji mu je pomogao da prebrodi gubitak roditelja koji je nedavno preminuo i izbacio je ceo YouTube video posvećen njegovom kućnom ljubimcu koga je izgubio i često je pričao o tome u videima kako je jako srećan zato što nikada nije imao puno ljudi koji su ga voljeli, nije bio okružen velikom grupom prijatelja, nije bio ta vrsta osobe koja je okruživala sebe velikom grupom ljudi, ali jest ljudi koji su bili u njegovom životu i ljude koji je voleo, bili su stvarno njegovi ljudi i poznavali su ga bolje nego bilo ko drugi.
Delovalo je kao da je jako srećan u svom životu i situaciji u kojoj se nalazio. Bili su u procesu kreiranja sobstvene porodice, tražili su da kupe zajedničku kuću. Još uvijek nisu živjeli zajedno u ovom trenutku jer su željeli da dobiju što više vremena sami, i da se usele zajedno kada neko bude osjetili da je to potrebno i kada se verovatno bude približio dan porođaja. Ovo se inače dešava u Irskoj i ne postoji pregršt informacija o celom zločinu zato što u generalno Irskoj pokušavaju da zadrže informacije dalje od medija, barem dok se ne razreši šta se desilo na suđenju. Šta se desilo tog dana, 18. decembra 2022. godine? Natalie je bila kod svojih roditelja i zajedno su gledali finale svetskog prvenstva u futbalu. Isto ono svetsko prvenstvo koje su svi pratili u celom svetu u decembru, što je bila jedna ogromna stvar i pomenula sam njena porodica ako voljela da prati različite utakmice i da su svi bili kod njenih roditelja kući i gledali utakmicu zajedno. Negde oko 7 uveče je Natalie rešila da se vrati nazad kući i to može da se vidi na CCTV kamerama, da je stigla kući oko 7 te večeri. Steven je bio u svojoj kući, znači ja pomenula sam da nisu živjeli zajedno i te večeri u 6 je započeo live stream koji nije držao neko vreme na svom kanalu. Bio je live stream gde je igrao GTA i live stream je trajao do 12, to jest do ponoći. Njih dvoje dopisivali su se pre nego što je Steven započeo live stream. Poslao je poruku u 17:57 i rekao: "Streamovaću celu noć, poželi mi sreću." Ona mu je odgovarala 2 minuta kasnije da mu je rekla da će pokušati da nađe vremena da uđe i da malo odgleda stream. Uvijek je podržavala što god je on radio, ako bi streamovao, ona bi ušla da vidi šta se dešava, uvijek kada bi izbacio novi YouTube video, ona bi bila prva koja će da sedne i da odgleda video i bila je prosto savršena devojka i savršena osoba s kojom biste želeli da započnete porodicu. Sledećeg dana Steven se zabrinuo kada nije čuo od Natalie, nije mogao da stupi u kontakt sa njom, tako da je otišao do njene kuće i imao je šta i da vidi. Kada je ušao unutra, Natalie je bila na podu, bila je prekrivena krvlju, odmah je pozvao policiju, hitnu pomoć, međutim Natalie je već bila mrtva kao i njihovo dete, bila je izbodena nožem. To, mislim, mogu da zamislim koliko je bila strašna scena, odmah je kontaktirana njena porodica, prijatelji i svi su bili u šoku. Mislim, videli su je te večeri, njeni roditelji, bila je sa njima i sada je više nije bilo. Nisu mogli da shvate šta se desilo i ovo je bila ogromna tragedija za ovu porodicu, za ovaj ceo grad, ovaj ceo kraj. Policija morala da sazna šta je se desilo, jer očigledno da ovo nije bila nesreća, ona je bila brutalno ubijena i morali su da pronađu osobu koja je počinila ovaj užasan zločin. Steven je naravno bio prvi osumnjičeni jer je on taj koji je pronašao i bio je njen dečko, otac njenog deteta i policija ga je privela, započeo ispitivanje. Međutim, on je imao alibi, on je cele prethodne večeri streamovao, bio je live na YouTube-u, što bi značilo da apsolutno nije mogao da bude na 2 mesta u isto vreme i nije mogao bilo kako da naudi svojoj devojici. Policija je uspela preko CCTV kamera da vidi čoveka te večeri u ulici u kojoj je Natalie živela. Ovaj čovjek je išao autobusom. Znači, došao je autobusom, izašao je u Lurganu i viđen je kako hoda prema Silverwood Greenu, gde se nalazila Natalina kuća. Prošao je pored njene kuće, prošao je kuću, pretpostavio se kako bi video da li je upaljeno svetlo, da li ima automobil ispred, da li je Natali zapravo kod kuće i onda se vratio nazad u 20:52 sata. Zatim u tačno 9 sati komšije su čule vrisak. Međutim, niko nije posumnjao da se nešto loše desilo, jer mislim da svi mi kada čujemo neki vrisak, nije nam prvi instinkt neko nekoga ubija ili se nešto loše dešava, nego neko se smeje, nešto se dešava.
prosto nisu pomislili da je nešto negativno, jer prisak nije zvučao toliko strašno zabrinjavajuće. Mislili su da se možda neko smeje, pa onda vrište od smeha ili nešto slično. Verovatno nije trajalo, verovatno bio samo jedan vrisak i onda nisu ni posumnjali da je nešto, možda su čuli nešto više, bi prijavili policiji. Čovek je tada viđen kako napušta ovo područje, ponovo je viđen na CCTV kameri u 21.31, s tim što je imao drugačiju odeću. Presvukao se, ali je bilo jasno da se radi o istom čoveku. Ove inače CCTV snimci su jako loši, ne može da se vidi faca ovog čoveka, ali može da se vidi građa, visina, kilaža i na snimku se vidi da se radi o istom čoveku, samo što se sada presvukao. Otišao je do Carnegie ulice u Lurganu i uzeo taksi. I kada je policija ispitivala taksistu, uspeli su da saznaju da je taksi stao tačno ispred Stevenove kuće. Tada je policija rešila da vraća CCTV kamere područja oko Stevenove kuće da vide da li mogu da vide nešto sumnjivo i imali su šta i da vide. Na CCTV kamerama u njegovom području, njegovoj ulici, viđen je čovek koji je bio isto odeven kao čovek sa snimka iz Natalijine ulice koji je izašao iz autobusa, čoveka koji sada ulazi u gradski autobus i nosi kapu i šal koji mu je zavijen oko usta, znači potpuno onako maskiran i nosi istu torbu koju je nosio čovek sa snimka iz Natalijine ulice. Znači očigledno da se radi o istom čoveku, čak je bilo ljudi koji su ga videli u autobusu koji su mogli da potvrde da to bio on i kada su ispitali taksistu, on je mogao da kaže da to jeste bio Steven, ali je zapravo video vesti pre nego što je došao u policijsku stanicu i pre nego što je policija uzela da ga ispita, tako da nismo sigurni. To je njegovo svedočenje ne može da se iskoristi s obzirom da nije 100% pouzdano, ali on kaže da se tačno seća zato što ga je odvezao do te kuće i on je ušao unutra kako bi mu dao dodatni novac, jer nije imao dovoljno novca sa sobom, što znači da vjerojatno vožnja taksijem nije bila unapred isplanirana, tako da nije imao spreman keš kod sebe. Stevenov telefon je bio ugašen te večeri u 17.57 i upalio ga je sljedeći put u 23.16 minuta, što je 3 minuta kasnije nakon što je ušao u kuću po ispovesti taksije i oni su uspeli da prate taksi preko GPS-a da saznaju da je taksi bio ispred njegove kuće u to vreme. Sljedećeg dana Steven je bio taj koji je pronašao Natalie. Ona je imala kompresiju vrata, ubodne rane, kao i povredu glave tupim predmetom. Znači, bila je jako teško povređena. Na licu mesta je pronađen i nož koji je bio glavno oružje, međutim, taj tupi predmet kojim je Natalie prvenstveno udarena u glavu nikada nije pronađen. Kao što sam rekla, on je prvobitno uhapšen, ali je odbačen kao sumnjičeni 24. decembra i bio je na slobodi, zato što je imao alibi. Međutim, sada sve ovo što sam ispričala oko CCTV kamere i mogućnosti da Steven jeste bio tu, vjerojatno se pitate kako je to moguće ako je streamovao, kao kako je moguće da je bio na dva mjesta u isto vrijeme. Pa, policija je uspjela da potvrdi i mislim da je Steven bio taj koji je sami priznao da ovaj livestream nije bio uživo. On je par dana ranije, 13. decembra, snimio ovaj ceo livestream koji je trajao 6 sati i čak je na početku streama rekao kako mu ne radi chat i da neće moći da komunicira sa svojim publikom, što ja mislim cela svrha streama jeste da razgovarate sa svojim gledaocima, a ne da kao samo ja sad nešto tu blevećem i pričam i vi samo to gledate uživo, mislim da nije o tome što je bila fora. Ali on je unapred snimio kako igra tu igricu i onda je to samo bukvalno kao podelio ekran na live-u i pustio taj snimak i njegova publika je samo to tako gledala. Nešto što također moram da napomenem jeste užasne stvari koje on radio u toj igrici tog dana, jeste da je igrao neki side quest, nisam nikad igrala GTA, tako da ne znam baš kako funkcioniše, ali igrao je side quest gde je trebao da kidnapuje i ubije ženu i koristio je neki jezik, način izražavanja koji je bio izuzetno uznemiravajući kroz ceo livestream i pominjao neke izuzetno uznemiravajuće stvari.
Nisam gledala live stream, iako mislim da još uvek može da se gleda na YouTubeu, da ga nisu izbrisali, zato što prosto ne želim uopšte da mu dodajem preglede, ali možete da ga pogledate ako želite, ako mislim da je apsolutno gubljenje vreme da provedete 6 sati u gledanju tog live streama i da mu plus dajete preglede i sve ostalo, zato što ne želimo da ga uopšte podržavamo. Prosto mi je nevjerojatno zato što sam čitala na Redditu ljude koji su ga gledali godinama, jer on snima zadnjih 10 godina na YouTubeu i ljudi koji su ga gledali celog života i koji su bili njegovi fanovi i prosto su razoreni slušajući o celom ovom slučaju. Navodno, veče pre Natalinog ubistva, 17. decembra, Steven je pronašao neke poruke. Poruke u kojima se Natalie dopisivala sa svojim nekim bivšim dečkom. Što je potpuno irelevantno za ceo ovaj slučaj, zato što potencijalno dopisivanje sa nekim bivšim dečkom nije nikakav zločin, niti razlog da želite nekoga da ubijete, kakve god to poruke bile. I da je ona pričala bivšem dečku kako će da ostavi Stevena i da bude sa njim, opet je apsolutno irelevantno. Postoji neka Mislim, ne znam da li je to sam Steven rekao, ali ljudi ni trenutno pričaju o tome da potencijalno dete nije bilo Stevenovo i da je to bio njegov motiv. Međutim, koliko je za sada potvrđeno, mislimo da jeste bilo Stevenovo dete, iako ne znam da li će se o tome na suđenju specijalno pričati. Stevena su ponovo uhapsili ovim saznanjem da live stream nije bio live, iako on rekao da je sve vreme gledao live i da je pio, a da uopšte nije izašao iz svoje kuće, što sada pretpostavljamo da nije bila istina. Ne mogu zamisliti kako se osjećala njena porodica, zato što je on bio sa njima u danima nakon njene smrti, i nekako je bio tu sa njima i patio zajedno sa njima. I nešto se desilo, što kasnije saznamo, jeste da je jednom ušao, bio mislim, u istoj prostoriji sa njenom porodicom i izašao je na 45 minuta i zatim se vratio nazad zato što je shvatio da je zaboravio telefon. Znači, kao otišao je, krenuo nazad do svoje kuće ili gde god i onda se setio da je zaboravio telefon, vratio se nazad i uzeo telefon. Međutim, on je tih 45 minuta snimao njihov razgovor kako bi čuo šta oni misle i da li sumnjuju da je on taj koji je ubio. Mislim, meni je to dovoljno samo da kažem da je on kriv. On je sada trenutno uhapšen i nije mu odobrena kaucija, tako da ne može uopšte da izađe iz zatvora. Ne znam šta će se dešavati, morat ćemo da čekamo dalje razvijenje u ovom slučaju da bismo saznali više informacija. Ono što za sada znamo jeste da postoje te CCTV kamere, postoji taj taksist, iako kažem da njegov iskaz verovatno neće moći da prođe na sudu zato što jeste video Stevenovu sliku na vestima pre nego što je razgovarao sa policijom. Ali samo čini se da on nema alibi, je jako, jako sumnjiva i verujem da će policija pronaći nekih DNK dokaza, forenzičkih dokaza koji će moći da nam pomognu u razotkrivanju istine. Zaboravila sam da pomenem da u autobusu kada je viđen Steven koji je bio onako zamaskiran, nosio je rukavice, a ispod rukavice imao hiruške rukavice. Kao, čemu to? Bukvalno je bilo potpuno besmisleno. Pretpostavlja se da je Steven iz nekog razloga rešio da želi da naudi Natali. On je već imao isplanirano ubistvo kada je krenuo od svoje kuće, kada je već par dana ranije snimio taj live stream. Znači, potpuno je suludo misliti da je sada on rešio da je ubije zbog tih poruka koje je video prethodnog dana, 17. decembra, kada je on 13. decembra snimio live stream. Znači, on je tada već planirao da će mu taj live stream biti potreban i s obzirom na stvari o kojima je pričao u live streamu, pretpostavlja se da je već tada znao zašto snima taj live stream. Ne znam kako je mislio da policija neće provaliti da on zapravo nije streamovao uživo. Bukvalno je toliko jednostavno provaliti da to nije bilo uživo streamovano. Ovaj slučaj je i dalje nerešen i nadamo se da će se uskoro rešiti i da će odgovorna osoba biti kažnjena za njihov zločin. Iako sam čitala na Redditu da o nekim drugim slučajevima koji su se desile u ovom području, u Irskoj, gde su dosta slični zločini dobili jako male kazne do 20 godina zatvora, što je stvarno premalo za ovako užasan zločin. Želim samo da napomenem pre nego što završim ovaj ceo video, koliko je često nasilje nad ženama kada su trudne, što je toliko neverovatno, ali
toliko istinito, zastrašujuće koliko su žene izložene nasilju od strane svojih partnera, intimnih partnera, očeva te dece, nasiljem iz nekog nepoznatog razloga. Mislim, postoji mu ta mogućnost kao ljubomore, da su, ne znam, muškarci ljubomorni na to dete, ili su ljubomorni na vezu koju majka ima sa svojim detetom. Ne znam, mislim, ja to ne mogu da razumem, ne mogu da objasnim, ali je činjenica po statistici da najveći uzrok smrti trudnica jeste ubistvo. Pre svih komplikacija koje mogu da se dese tokom trudnoće i porođaja, veće su šanse da će žena koja je trudna preminuti od ubistva, i to ubistvo će učiniti u 99% slučajeva njen partner ili otac tog deteta. Mislim, te statistike su meni jezive i strašne. Ne mogu da verujem da se o tome uopšte ne priča, i znam da će neko komentarno kaže pa to je tako na zapadu, to je tako vamo, ali kod nas je bukvalno još gora situacija nego što je tamo, samo što se o njihovim zločinima malo više priča nego o našim. Ne znam šta da kažem, ovaj slučaj me izuzetno uznemirio i ne mogu da zamislim kroz šta prolazi njena porodica i koliko mi je teško da prosto shvate šta se desilo, zato što je Steven postao neko član njihove porodice i bio je tu sa njima, i on je bio taj koji je kao pronašao njeno telo, i verujem da je njima svima bilo drago, zato što svi zajedno tuguju za njom i njihovim detetom, ali nisu mogli više da budu u krivu misleći da je Steven nevin. Mislim, ne mogu da kažem da je on kriv, zato što još uvijek nije dokazano da jeste, još uvijek nije desilo suđenje, ali mislim da sve ukazuje na to da je on taj koji je počinio ubistvo, i prosto neverovatno, gledajući njegove YouTube videe, sve o njegovom životu, on je bio jedan od dobrih momaka, jedan od dobrih muškaraca s kojim biste želeli da osnovete porodicu, isto što kao što je bila Natali. Što neko još više povećava to da nikada nikoga ne možete da poznajete dovoljno. Kao da koliko god mislite da nekoga poznajete, da će ta osoba da vam dokaže da zapravo uopšte ne poznajete i da uradi nešto ovako užasno. Pišite mi dole u komentarima šta vi mislite o celom slučaju, da li mislite da je Steven taj koji je počinio ovo ubistvo. Ovaj video nije toliko dugačak i nema nešto mnogo informacija, zato što ih nema online. Kažem da Irska dosta čuva informacije i ne žele da objavljuju previše toga pre suđenja, ali čim se bude desilo suđenje, budemo znali više informacija, snimit ću ponovo još jedan video. Hvala vam puno za što ste gledali video. Ako želite da podržite moj kanal, pridružite nam se na Patreonu i zapratite me na društvenim mrežama, Instagramu i TikToku, a mi se vidimo u mom sljedećem videu. Ćao!